služba za ginekologiju i akušerstvo sa neonatologijom je dobila novi aspirator i novi pulsni oksimetar koji su neophodni za rad kolega neonatologa u odseku neonatologije, a za naše najmlađe pacijente. Hoću da kažem da smo do sada koristili aspirator koji je star 40 godina, što znači da je ovo bilo preko potrebno jer se koristi u svakodnevnoj praksi i jednostavno bez toga ne možemo da funkcionišemo. Dobili smo i novi pulsni oksimetar, imali smo jedan, sad imamo još jedan, tako da je rad kolega neonatologa sada daleko konforniji i naši najmlađi pacijenti sada imaju bolju uslugu što se tiče odseka neonatologije.